svima, evo nas u Pančevu da Anđeli Atanasov uručimo 58. pomagalo akcije Čepom dospeha. Zahvalim Čepom do osmeha i devojkama 442 na ovom predivnom gestu i tome što su mi omogućili kolica. Nama je danas izuzetno zadovoljstvo da smo došli u Pančevo i da uručimo prvo pomagalo za našu divnu Anđelu. Prvi put smo imali prilike da upoznamo i da vidimo šta je naša vožnja 442 uradila i promenila nečiji život i izuzetno nam je drago da je to baš otišlo Anđeli, zato što je jedna divna mlada dama koji smo sigurni da će kvalitet života nakon ovoga biti bolji i radujemo se. Jeste, to je nama i cilj bio da ono što smo na početku rekli, da nekim našim malim gestom pomognemo nekome i Anđela je evo jedan divan primer. I radujemo se što u narednom periodu će iz akcije 442 ići na dodelu i sledećeg pomagala, tako da hvala svima što ste verovali u nas i pomogli nama da pomognemo Anđeli.